U slankamenačkim vinogradima, najmanjoj mesnoj zajednici u Inđijskoj opštini sa tek nešto više od 250 stanovnika, pre svega slovačke nacionalnosti, u kojima Staropazovčani, pored tradicionalnog gajenja vinove loze i voća, poslednjih godina seju žitarice, ovih dana kosidba je u punom jeku. Ječam sam, kažem vam, ovršio i prinosi su onako zadovoljavajući 4,5 tone po jutru ili 8 tona po hektaru, 7,5-8 tona po hektaru. To je zadovoljavajući prinos, cena je, vidjet ćemo još koliko smo čuli, bit će 16,5 dinara, a sad vidjet ćemo kad bude isplata, još to nije ništa zvanično, ništa utvrđeno, ali nadamo se barem toj ceni. Hoće li pokriti troškove proizvodnje? Pa znate kako, sa pšenicom i sa ječmom uvijek ide samo da bi se pokrili troškovi, inače tu zarade velike nema baš. Vladislav Jovanović godinama seje kvalitetne sorte pšenice. Dobio je solidne prinose, a nada se i dobroj ceni. Ja ću skladištiti tamo negde do januara, februara, kad ću se odlučiti za prodaju. Nadam se da će cena biti pristojna i da ću nešto i zaraditi. Samim tim što se opredelio za kvalitetnu sortu hlebnog zrna, godinama želi da se pšenica lageruje po kvalitetu. Ja bih to voleo da čak i ove godine da počne, jer ja sam maksimalno se trudio. I šta bismo dobili tim razvrstavanjem? Dobili bi oni koji se ozbiljno bave i koji se trude, dobili bi cenu. Dok će većina vlasnika pšeničnih polja žetvene ostatke na njivama iza žetve paliti ili zaorati, Zdenko Turan balira slamu koju koristi u stočarstvu. Koristi se kao prostirka za stoku, ništa specijalno, ali onako ima je dosta, po jutru će biti nekih 150 bala, tako da je to zadovoljavajuće. Bala slame, šta ja znam, 100 dinara verovatno. 30 grla stoke i ono, toliko mi je potrebno, 10-12 bala dnevno puta 365, pa to dođe na to, 3.500 bala minimalno svake godine. U ovom vikend naselju Staropazovčani će žetvu završiti za 2 do 3 dana. Uskladišten rod čekaće cenu, a poljoprivrednici zaradu ili bar da im se vrati uloženo. Žetva na pšeničnim poljima u Staropazovačkom ataru očekuje se tokom vikenda i početkom naredne sedmice.